Sergej je iz sela Osmakovo kraj Pirota. Ne putuje svakodnevno do škole. Od svojih prvih srednjoškolskih dana stanar je doma pri mlekarskoj školi koju i pohađa. Kaže da je zadovoljan uslovima u domu. U domu sam 3 godine od kako sam krenuo u srednju školu, idem u mlekarsku školu za prerađivača mleka. Trogodišnja škola, trenutno sam 3. godina. Maturant znači? Maturant. I kako je ovde u domu? Uslovi su super, imamo obezbeđena sva 3 obroka i imamo vaspitača. Sa Sergejem je ove školske godine u domu učenika još 30-ak đaka mlekarske i drugih pirotskih srednjih škola. Većinom je bliža okolina Pirota u zadnjih nekoliko godina učenika. Od tog nekog broja 30, nekih 15-ak, ajde kažem možda pola, je iz mlekarske škole, ostalih 15-ak su iz drugih škola, pretežno tehnička, ekonomska, srednja, stručna i iz gimnazije imamo sada jednu učenicu. 19 devojčica, 11 dečaka. Uz smeštaj i ishranu, đaci i stanari doma imaju obezbeđene i van nastavne aktivnosti kroz različite sekcije iz oblasti kulture, umetnosti i sporta. Imamo opciju da biramo da treniramo neki sport, stoni tenis, šah, fudbal. Za šta si ti odlučio? Ja sam odlučio za stoni tenis. Jesi učestvovao i na nekim domijadama? Ja sam išao sam prošle godine i osvojili smo 1. mesto. U domu učenika je ukupno 90 mesta, od kojih je 75 za đake, a 15 za studente. U ovoj ustanovi jedinoj tog tipa u gradu za skoro 80 godina postojanja stanovali su đaci iz svih krajeva Srbije. Poslednjih godina manje je deca u školama, a manje ih je i u domovima za smeštaj. Što se studenta tiče, takođe situacija nije sjajna. Imamo 3 devojke za sada prijavljene, brutoškinje, s tim što je upisni rok do 31. oktobra za starije studenti. Cena mesečnog boravka u domu za đake je 8.052 dinara. Manja je u mesecima sa neradnim danima i raspustima. Za studente je cena na istom nivou, ali i varira u odnosu na broj dana provedenih u domu i broj obroka za koje se student opredeli.